pričamo o seksu, mislim da bi bilo potpuno bez veze da ne spomenemo seksualna pomagala, odnosno sve ono što možete pronaći u seksi šopu. Nažalost, u našoj zemlji priča o seksi šopu završava se na posprdnoj kupovini. Znate, ono kao idemo da kupimo drugaricama tanga, gaće, crvene ili ne znam, za 8. mart i kao šta bre, ahaha. 80% korisnika usluga seksi šopa su uglavnom muškarci, a ovih 20% kažu otpada na žene koje kupuju te poklone za svoje drugarice da ih zezaju. Međutim, ne treba da shvatate seksi šopove tako olako. Seksi šopovi su fantastična mesta gde možete da potpuno osvežite svoje seksualne igre sa svojim partnerima, pa i sa samima sobom, ako baš nemate partnera i to je u redu. Zato sam ja za danas pozvala Anu Ristić, ona je grafički dizajner, kreativna direktorka i osnivač High Life Concept. Pa vidi kako si lepa. Hvala ti puno što si došla. Kaži mi, molim te, kako to grafički dizajner ovijek? Šta ću s tobom da pričam o seksualnim pomagalima? Ja sam, to je samo moje zvanje, grafički dizajner, inače sam ja najstrastveniji korisnik ovoga što nosim. Dobro, ajde da mi pokaži šta je to. Ja uopšte nemam problem s tim, pošto sam redovan posetilac. Jer naš, u stvari, High Life Concept Shop je uvrstio u asortiman i ove seks igračke. Znači, mi nismo sex shop, mi smo self-hair prodavnica, znači imamo uređaj za lice, proizvode za negu zuba, ali ovo spada takođe u self-care kategoriju, tako da... Jel vibrira, samo te pitam? Ovo je za parove konkretno. Dobro. Ovo su kondomi. Kondome ne koristim. Ovo su zanimljive stvari. E, šta je ovo? Ovo je saonični klitoralni masažer. Za žene. Rado mi je. Ovo je takođe igračka za žene, a može se nositi kao komad nakita. Kako da nosim to kao nakit? Kao prsten? Ne, meni je to palo na pamet da bi ga stavila kao ogrlicu, kako lepo izgleda. Evo, ko bi rekao da je ovo... Fantastični. Da može se nađi u seks šopu. Da, mnogo je lepno. Hoćete da pipnete kako je fin? Da pipnite kako je fin. Evo, vidi šta je. Da izvinite, ni jedan penis nije ovako gladak. Ja se slažem, vidi kako je lepo. Pipni, evo. Inače su napravljeni higijenski ultra, tako da kad se operu jednom, oni su čisti od bilo kog polnog organa. Kad se operu se punim i vodom. Ovo su fenomenalni proizvodi. Ja sam njihov dugogodišnji kupac i nekim svojim drugaricama sam poklanjala Lelo vibratora i stvarno su sve zadovoljne. Pa sve osvećene žene to znaju. Tako je, tako je. Čekaj da stavim ovo, stavit ću na sto, malo ću da se igram. Baš mi je zanimljivo. Da li je u zemlji Srbiji seksualna pomagala i dalje tabu? Osim ako nisu pomagala u smislu, kako se ono zove, one Viagre, kod erektilne disfunkcije? Preparati, da. Da, preparati. Pa u suštini ja o tome ne znam. Ja sam iskreno ušla u seks šop pre par meseci kada sam počela da se bavim ovim. Ja kažem, ja sam ovo pronašla na tržištu svetskom kao self-care produkt i oni se deklarišu kao brand luksuznih igračaka za zadovoljstvo i well-being. Znači, mogu s ovim i lice da masiraju? Nije, oni u smislu da masturbacija ima gomilu benefita, što na um, što na telo, tako da, mislim, poboljšava relaksaciju, poboljšava san, opuštenost, stres. Pa da, nema ništa bolje za spavanje. Kakvi melatonini, bromazepani, probajte da doživite orgazam, to je najbolje. Jedina možda loša stvar je mogućnost da se navučete na masturbaciju. Pa dobro, ali ima da druga. Navlaka na masturbaciju, pa znaš šta? To je kada prezerujete. Da, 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 nećemo se navući. Nećemo se navući, masturbacija je neophodan deo seksualnog života. I fantastično je biti blizak toliko sa svojim partnerom da možemo da uključimo ovakve igračke u naš odnos, je li tako? Ovo je recimo igračka za partnere. E, ajde to objasni kako funkcioniše. Mislim, ja znam pošto ga imam, ali evo objasni. Znači, ovo je klitoralni masažer za ženu. Tako je. Koji žena koristi, dok je ovo daljinski upravljač koji muškarac ima u svojim rukama i onda on kontroliše pulsacije, brzinu u odnosu na ženino ponašanje. Samo dugme. Pa sve danas na dugme, sve artificial intelligence. I mnogo su, lepe su boje, sviđaju mi se. Pa da, to je njihov zaštitni znak, da tako kažem. Inače, brend je star već 20 godina, a interesantna je priča kako je u stvari nastao. Inače, Lelo je osmislio Bosanac, Filip Sedić, koji je... Joj, Filipe, hvala ti, živ bio 100 godina! Koji je bio sa svojim prijateljima na krstarenju i hteli su da ženama donesu neki poklon. I ušli su seksi šop, osmislili su da to bude neka igračka. Kada su vidjeli našto je to ličilo još pre 20 godina,
A on je čovek esteta, dizajner, on je osmislio sve, od dizajna, tehnologije, bukvalno. Fantastično je to uređaje za lice, takođe on osmislio, to je njegov drugi brend. Dobro. I treći brend su mu menstrualne čašice i Kegelovi vežbači neki. Aha, to je ono da nam... Tako da svi su, u stvari, svima im je zajedničko da su od tog medicinskog silikona neporaznog. Ali šta je, u stvari nisam završila priču, da je kada se razočarao seksi šopovima i ponudom u njima, rekao je da mora da napravi najlepši vibrator koji postoji i to je i uradio. I prvi mu je bio neki ovako maleni kao sapunčić koji... Mislim, sada je već i prevaziđen jer ih ima gomila, oni imaju osvrtomane nekih 50 različitih uređaja. Pa sve je ovo to nešto. I za parove ima i tih rebit vibratora, ima i ne znam. Ima divnih stvari, da. Ima svačega, ima za gej populaciju, ima za parove, ima za muškarce, za žene posebno. Ja moram da priznam da meni taj odnos prema seksualnosti potpuno u redu. Ono što recimo primećujem kad pričam sa svojim drugaricama ili sa svojim drugarima, recimo muškarci imaju problem sa uvođenjem vibratora u odnos. Jer su u fazonu, zar ti ja nisam dovoljan? Da. Je li to česta odgovor na uvođenje nekih inovacija u seks kad žene iniciraju to? Pa jest. Pa zašto? Pa ne znam zašto. Zato što su nesigurni. To mogu da kažu samo nesigurni muškarci. Oni koji sigurno sebe reći će... Ja isto to mislim. Reći će da nema problema i da jedva čeka da vidi svoju ženu kako masturbira. Slažem se potpuno. Ja nisam ni za ni protiv. Hoću reći, igrački imaju svoje mesto, ali recimo ako je čovjek funkcionalan, ako nema nekih, da kažem, većih problema, to može da bude istraživanje neko koje će trajati neki period. Ali hoću reći, fiksacija za igračke nije dobra u smislu kada neko nije razvio potpunu seksualnost, ima probleme, pa onda je ovo alibi da se ne pozabavi stvarnim kontaktom, nego uvođenjem igračke, onda se maskira neka patologija. Slažemo se potpuno. E, u tim momentima... Ja pričam o igračkama kao pomagalima, ne kao osnovnom sredstvu za doživljavanje zadovoljstva. Mislim da su igračke fenomenalne, da malo začine već... Kao dopuna neka. Tako je. Da unesu malo vatrice tu još neke dodate. Pa ne, vidi sama činjenica... Otvorena komunikacija je ključ svake veze. To je naravno i dobre seksualne veze i bilo kakve. Apsolutno se slažem. Meni su ove igračke, odnosno ja ih ženama preporučujem u periodima, ja to zovem suše, tako i samoće, jeste. I dakle, da bi se negde očuvale, jer ta unutrašnja masaža je jako korisna za ženu, mada žene preferiraju ruke, to je poznato mesto, ali negde vibratori imaju tu mogućnost dobre te unutrašnje masaže. Anatomski napravljen tako da ne pogreši. Ali u suštini jako je važno, ništa ne može da zameni partnere, muškarca, da se razumemo. Slažem se. Ali u periodima, zaista kada je žena sama, ovo je jako korisno da taj period prebrodi ili kada nije sigurna u izbor partnera. Dakle, mnogo je bolje biti sam, imati tu taj period samonegovanja, dok ne nađemo u fazu da upoznamo ili da izaberemo od ponuda. Da imamo dovoljno poverenja i dovoljno da smo sigurni u to. Ali u suštini mi smo, da kažemo, predisponirani na ljudski dodir, na prste, na usne, na kožu. To je ono što nas, da kažemo, suštinski uzbuđuje. Tako je, slažem se. I neko dublje zadovoljstvo u seksu. Znate, ovo može da opusti organizam. Ok, nemam ništa protiv, ali dublje stvar se događa u razmeni. Dakle, kad partneri uspostave odnos, znači to je jednostavno nemerljivo. To imate iz iskustva. Vi nemate tako lučenje, je li tako, tečnosti koje mi žene imamo prilikom korišćenja ovih napravica kao što imamo kad imamo muškarca. To je sve tačno. Ali je činjenica jedna stvar, da ljudi kada su dugo u vezi često izgovaraju rečenice, pa malo mi je već zasitio sam se, zasitila sam se, već mi je dosadno. Ovo može da bude fantastična, kako bih rekla, dopuna, ne u smislu da se koristi isključivo i samo kada muž nije tu ili kada žena nije tu, nego naprotiv da počne kao predigra. Zašto? Da ne. Mislim da je to potpuno u redu i ne vidim zašto imamo tolike predrasude o seksi šopovima. I zaista, kad smo istraživali, seksi šopovi su najčešće mesta gde odlaze muškarci da kupuju ta seksualna pomagala zbog erektilne disfunkcije i tako dalje. Da žene ženama kupuju čarape, ne znam. I retki su ljudi koji stvarno
tamo se osjećaju kao potpuno, eto, idemo malo da nađemo nešto, eto, da se zabavimo. Da, znači ovdje govorim da ovdje je bitno da to bude jedna dopuna i u nekim momentima, ali nikako zamena. To je to što... Apsolutno se slažem. I ne stalno, jer dalje, mislim da je čovjek sklon da i ovo može da ti dosadi ako apsolutno ga stalno koristiš. Tako je. Ali kao neka vrsta, kako bih rekla, igračke, meni je to potpuno u redu. I mislim da je potpuno u redu da ljudi svašta probaju, da se igraju. Igranje je imperativ. Jer zašto kažu žene, ja se zabavljam sa ovim muškarcem? Sećate se, mi nismo govorili, imamo kombinaciju. Nas dvoje se zabavljamo. Znači, taj deo zabave je takođe vrlo važan za jednu vezu. Jeste, zabave je važna, ali bitan je odnos. Zašto nam je u prvim nedeljama i prvim mesecima seks najbolji? Meni je sad bolje nego pre 12 godina. Vrlo često bude to u početku dobro upravo zato što obe strane dobijaju. Ja i dalje mislim da žene, odnosno evo, ja ću reći to da imam puno prijateljica i rekla sam već da možemo vrlo iskreno da pričamo o tome. Najveći broj žena u prvom seksualnom kontaktu skoro da pa nikad ne doživljava orgazam. To je pasivno. Ni u drugom, ni u trećem, pa sve do možda mesec, dva zabavljanja kad se dovoljno opuste, dovoljno su sigurne u taj odnos i tek tada mogu da dožive orgazam. Znači, ta priča o tome kako je seks najbolji na početku je nonsens. Možda je najstrastveniji. Osim ako je muškarac vrhovan ljubavnik. Jao, Josipe, molim te. Šta je to vrhunski bog ljubavi? Što ne razumem. Kako tako? Pa, ja mislim da ne postoji. Mislim da smo... Postoje muškarci koji su vešti kao ljubavnici i tu moramo da im, da kažemo, odamo priznanje. Nije to neka posebna. Neki su prirodno talentovani, a neki su to naučili, jel tako, sa ženama. Neki vole žene. Muškarac koji voli ženu, kao biće, koji voli... Ja mislim da jedan ogroman broj muškaraca zapravo uopšte ne zna da opiše ženski polni organ. Nikad ga nije izbliza video, niti je želeo da vidi. Ali ima muškaraca koji tekako ceni. E, tako je. Ali čak ni žene same ne poznaju dovoljno svoj organizam. Bravo, bravo. Dajem se ogledalcu da se... Moram da kažem, pošto smo se sve vreme bavili tim spoljašnjim, jel tako, momentima... Ja sam prošlog puta to dotakla, pa negdje kao neku koji ste struke imam potrebu to da objasnim. Ko su najbolji muški ljubavnici? Šta mislite? Kako misliš ko su najbolji? Pa zna se to. Jednostavno, muškaci koji su emotivno sigurni, tako ih zovemo. Da kažem, muškaci koji su emotivno nesigurni, oni sigurnost stiču u ranim odnosima sa majkom i sa najbližim u periodu najveće afektivne vezanosti u prve 3 godine života. Dakle, muškarac koji dolazi iz takve sredine je muškarac koji je slobodan, emotivno slobodan, to je taj koji lako istražuje, koji se lako igra, koji lako pruža podršku, koji ceni ljubav, koji ceni vezanost, koji je slobodan, koji voli da ugodi. A to je jedan broj muškaraca. Uvijek treba imati u vidu da postoji i ova kategorija nesigurnih muškaraca. Naravno. Bilo da su emotivni izolatori, u smislu da teško komuniciraju. I nema potrebe se njih ljutim, oni to nisu naučili kad su u nekom periodu kad je to trebalo razviti. Dobro. Nisu imali od koga da nauče. Dakle, to su oni muškaraci koji su emotivno zakopčani. To treba da prepoznamo. I također oni muškaci i žene koji su jako lepljivi u odnosu, koji mnogo traže, koji su kao bunar koji nikada, što god radite, ne možete da im ugodite. Dakle, pa ima i takvih žena. Tako, ako govorimo u psihološkom smislu, ko je najspremniji za odnos u oblasti seksualnosti, to su istraživanja pokazala, to su ljudi u stvari koji potiču iz emotivno stabilnih porodica, ako možemo tako da kažem. Tako je. I koji su mogli videti roditelje koji razmenjuju nežnosti, fini su jedni prema drugima, odnose se tako. Ako želimo da pomognemo svoje deci da jednog dana izrastu u slobodne, autentične muškarce i žene koji će uživati u sebi u raznim aspektima života, jako je bitno da ih dobro volimo i negujemo kad su mali. To je o suštini. Sve kasnije nadogradnja. Ana, kada pričamo o seksualnim pomagalima, da li, evo tebe kao ženu pitam, da li ti je kada uđeš u seksi shop privlačniji taj, kako bih rekla,
falusni oblik, meni isto. Ne, nikako. Meni je to da vidim drugi kao to, te vibrator u obliku penisa, to mi je toliko cringe. Pa mislim, zato ljudi i boje odlaska. Evo, ja lično... Meni je cringe. Sada pričam iz svog iskustva, kada sam ušla, kada sam videla da to postoji od onih nekih ovolih stvari, što ne znam u čije tela može da stane. Izgleda kao stubić onaj na parkingu. Da, ne znam da li je ono kao neko loše umetničko delo ili ne znam čemu služi. Tako je, da. Pa ima raznih ljudi. Stvari, mislim, ima jako trash veša i svega, ima jako nekih zanimljivih maskica, bičića, bičeva, ima zanimljive hemije za klitorisnih gelova, ne znam, lubrikanata, raznoraznih. Ali evo sad recimo pogledajte ovu stvarčicu. Mislim, kako izgleda, rekli smo već da nam izgleda kao komad nakita. Mislim, ovo je konkretno simulator oralnog seksa. To jest, ova kuglica ovde, kada se uključi, znači, ona se rotira i imitira pokrete ljudskog jezika. Ali zašto neće sada, izvinite? Pa možda nije napunjen. I sad oni kao mnogo, da kažemo, zanimljiviji. A, evo, radi, vidim, vidim. Zato što ima različite modove, zato što je ono... Čekaj, to je za žene ili za muškarce? Ovo je za žene. Znači, eto, kao oralni seks, kad želite da imate neki blagi, onda... Žena može da dobije sebe iz muškarca. Ja mogu da dobije sebe. Baš to ne treba da bude odgovor. To kaže svaki muškarac kad ja krenem da pričam o ovome. Da, ne, muškarcu treba da bude drago. Kao što kažem da je Filip napravio prvi ovaj uređaj za svoju ženu. Ne za neku drugu ženu, nego je bio siguran toliko da je poklonio neku najlepšu stvar koju će voliti. Kao poklon je fenomenalno. Ja moram da kažem da možda sam ja nekako žena onog starog kova iz prošlog vremena, ali meni se i dalje dopada, je li tako, odraz muškarca, a boga mi muški polni organ u erekciji. Dakle, nemam ništa. Slažem se, ali rekao si da imamo i vremena suše, odnosno odsustva muškog partnera. Ja sam pitala u tom smislu, meni su ti, kako bih rekla, vibratori i te, kako bi, dildo i to sa tim, u to obliku, mislim, malo mi je to cringe, uopšte mi nije mi zanimljivo. Sve to što izgleda malo space i malo... Ovo je lepo za samo negovanje, ali... Da, može stoji na polici. Jesu smislili nešto za muškarce, možda? Ima. Imaju. Ima. Moram da ispričam anegdotu. Jedan moj muzičar priča nama, pošto sam ja stala sa muzičarima i sa muškarcima, ovo je okružena, i svašta sam čula od muškaraca, budi bok s nama. I valjda me gledaju to kao ortaka, smogu sa mnom od svemu da pričaju i onda kao pričaju sve. I jedan moj prijatelj priča o tome kako mu je žena za poklon, pošto je non-stop na jahuje i malo joj je došlo do ovde, kupila mu je veštačku vaginu. I to, ja kažem, kako, mislim, veštačku, kaže, pa ništa, kaže, imaš ovako kao jednu konzervu i gore je silikonske usmine, sve napravljeno i unutra je, ja kažem, pa dobro, i kakve? Kaže, pa isto ko prava, samo 100 puta bolje. Pa da, da, da. Kako mi se 100 puta bolje? Kaže, može kad oćeš, ne buni se, ne moram previše da se trudim. Tako da ima za muškarce svašta. Ima i lelo, njihov je, nije baš nije vagina, nije imitacija vagine, nego je onako neki kao high-tech, neki space i potpuno oblik. Ne, mislim, vidiš, tu je greška. Žene se lože na ovo, a muškarci moraju da vide to što liči na ženski organ. Da, i može da se telefonom upravlja, da se podešava, ne znam šta radi, ludilo, svemirski broj. Na Wi-Fi! Mislim, video im je reklama za taj uređaj je kao svemirski broj, kao Formula 1. Čak su i dali ime Formula 1, pa je onda tu nastala neka fama čitava, tužili su ih, što je, to su stvari da bi napravili samo popularitet. Pa dobro, odlično, lepo su se dosjetili. Ali radi ko Formula 1, ludio. Slažem se. Sve ovo lepo, ali nema izraza u očima, nema ono kad vas muškarac pogleda. Pa jeste, nema dok da slažem se ja potpuno. Ali brigoće ima muškaraca koji ne žele da se trude ni sa svojim ženom, a kamoli sa... Goce, ja i ti smo starog kova. Starog kova. Tehnologija ide u tom pravcu i seksualnost će se promeniti. Znači, još malo pričam, ali... Znači, dobit ćemo čip u glavi i sad ono kao imam orgazam, pritisnu tu i okej. Jeste, pa i to već postoje u Australiji si ovaj vamo, stisne duma, ova doživa, to već... Ova jobaka! Nije, vi ne shvatate, dok ne probate, ništa niste shvatili. Ja mislim da je ovo sasvim okej. Meni su igračke potpuno u redu i nisu mi destimulišuće. Imaju neki fenomenalni penalni prstenovi, to sam videla.
koji vibriraju i fantastično stimulišu i muškarca i ženu u toku seksualnog odnosa. Znači, ima mnogo ovakvih pomagala koje u istom trenutku koriste i muškarac i žena. I podjednako je stimulišući za jedno i za drugo. Vidi, za osvešćene ljude to je savršena stvar. Za ovi koji to nisu, mislim da se pasiviziraju i s ovim. Misliš da... Pa u smislu neće da istražuju svoju seksualnost. Ako se zakače za igračku, onda će to da uvode. Muškarac neće da toliko koristi svoj penis. Tu je vibrator, evo ti vibrator. Ovo će da pristane i stvori će alternativnu formu seksualnosti. A onda ovo što Goca govori, Dodir, izgubit će se ono što je moglo da bude. Ali bit ćemo kao dinosaur. Ali Josipe, da je vibrator je po svoje vredu desetinama godina. I žene tome pribegavaju desetinama godina. Mislim, ništa to nije novo. Ovo je samo drugačiji oblik i sa drugačijim. Sad može da imitira razne vibracije. Ali vibratori postoje. Mislim, kad nije bilo vibratora, žene su vjerojatno koristili neke druge stvari koje su... Od drveta. Prvi falus koji je pronađen je bio drveta nekog oblika. Ti osuđuješ pornografiju. Ne, ja ne osuđujem pornografiju. Postoje od pamtiveka, je li tako? Ne postoje od pamtiveka. Ovakva kakva je danas, ne postoje od pamtiveka. Da, ali mi imamo upravo novi tip... Ovo nije pornografija. Ne, znam. Ja sad malo širim priču, ali novi tip klijenata zato što su zavisni. Ja ne kažem da svestan čovjek će postati zavisan od ovih igračaka, ali negde treba biti obazriv u smislu tog istraživanja. Znači, možemo da istražujemo sa našim telom uz pomoć igrača, a možemo da istražujemo samo sa igračkama, bez da nešto koristimo naše. Ne, nisam ja za to da mi isključujemo partnere. Ja sam ovo želela da vidimo iz razloga što mislim da za parove koji su dugo zajedno i koji bi hteli nešto da, kako bi rekla, postole po bibere, stave čili, pa pričicu i tako dalje, da dodaju neku dodatnu vrednost svom seksualnom odnosu, da bolje je ovo nego da idu na swing party. Apsolutno. Pa zar ne? Tu se slažemo. Znaš, ljudi pribegavaju raznoraznim tehnikama da osveže svoje brakove i svoje odnose, nesvesni toga da to može da im razruši brak. Ovo ne može baš da im razruši. Da, ono što mi unosimo kao temu za razmišljanje je mnogo dublje da priča, a to je poznavanje sopstvene seksualnosti. Jer sve dok ostavimo na površini, mi onda, znate, kao kada ne poznajemo šta jedemo, pa onda trpamo sve u sebe. A kada dobro poznajemo sebe i kada upoznamo svoj seksualni identitet, onda vodimo sebe ka jednoj zdravoj, dobroj, kvalitetnoj seksualnosti. Tome nazvao je priča. Zašto je seksualnost važna? Zašto je važno istražiti svoju seksualnost i ne zastraniti sa njom? Jer jedan ogroman broj ljudi danas valjda u tolikom eksperimentisanju potpuno ode u devijantnost. Postoji ogromna razlika između perverzije, seksualnog, kako bih rekla, istraživanja i devijantnosti. Da, za ženu je upoznavanje sebe pre svega jedno oslobađanje veliko koje su žene doživele u poslednjih 50 godina. Hvala Bogu da je tako. Znači, jedna sloboda velika i žene koje su orgazmične ili koje su to postale sobstvenim trudom, su žene koje su inače slobodnije, otvorenije. To jako dobro utiče na njihov život, da ne govorimo o onim zdravstvenim aspektima i dobrim hormonima i svemu onome što nam pomaže da nekako što bolje funkcionišemo u životu. Dakle, po mom mišljenju, seks onakav, jel, klasičan seks nema alternativu, iskreno. Slažem se, osim kad je period, kako kaže, period suše, jel tako? Period suše. Šta se u psihologiji, u kako bih rekla medicini, označava kao seksualna devijantnost? Pa, tu spadaju sva ona seksualno-zavisnička ponašanja. To je, ranije je bila i homoseksualnost, sad je izopštena. Znači, tu spada vojerizam, sadomazohizam, seksualni kontakt sa životinjama, fetišizam, transvestizam, prostitucija, incest, pedofilija, sadomazohistički seks i tako dalje. Znači, to su devijantne ponašanja. Znači, to nije ona perverzija u nekom lepom smislu. To kao začinjavanje. Ne, nego ovo je, kako da kažem, način da oni seksualno prežive. Znači, to je jedin način da oni osete uzbuđenje, da budu uvedeni u celu priču. I ta seksualno-zavisnička ponašanja su jako teška, potrebno je puno vremena, isto kao i sve ostale zavisnosti. 2 do 5 godine traju program lečenja na zapadu. To se ide na odvikavanje. Na odvikavanje, da.
A tek posle mogu da razvijaju neku zdravu seksualnost. U prvi red treba da stopiraju tu zavisničko ponašanje, da razviju način samoregulacije kroz različite tehnike, da malo produhove sebe, jer to je nedostatak, da kažem, neke duhovnosti, sve to na bazi tog nagona. A i sada današnje vreme ovo sa pornografijom stimuliše novi vid te zavisnosti. Tako da to su devijacije i, da kažem, oni su teže za lečenje, za tretiranje nego sami seksualni problemi. Seksualni problemi nisu devijacije. To su vrste, da kažem, poremećaja. Ranije je bilo domen neuroza, Freud ih je tako svrstao. Kasnije Masters i Johnson su malo izašli iz takvog posmatranja i malo su dali zdraviju notu svemu tome. Impotencija je bio rani termin, sada je erektilna disfunkcija. Znači, kad muškarac ima problem s erekcijom, ne znači da on gubi snagu i muškost, nego jednostavno u tom trenutku penis mu nije dovoljno krut, čvrst da bi obavio seksualno. Jeste, i kod zdravih ljudi to je obično su različiti emocionalni problemi, ali tako mi se na psihoterapeuti bavimo emocionalnim aspektima tih problema, tako da vrlo uspešno radimo kad je u pitanju probleme erekcije kod muškaraca, orgazma kod žena i to bez obzira koje smo orijentacije, mislim da većina nas je zato edukovana, zato što tu u osnovi najčešće anksioznost, stid, različiti strahovi koji su negde blokirajući, na tome se naravno radi, da se toga čovek oslobodi i da može da istraži, da eksperimentiše, da istrpi tu nelagodu, zato što većina ljudi očekuju da se to skine, znate, kao čarobnim štapićem, da ostanete neka vrsta nelagode, ali da ipak istrajavaju tome da to jednostavno vremenom pobede. Tako da, što se sa tim ranije počne, dakle, umjesto da mlade ljude učimo da odmah posežu za hemijom, je li tako? Tako je. Mnogo je bolje 2-3 razgovora sa psihoterapeutom, bez obzira da li je muški ili ženski, znači on će im pomoći pre svega da razumeju šta se fiziološki događa kada je ovaj mlad čovek anksiozan i kako to može da prevazi. I ne treba da se preplaše kad čuju seksualni problem ili sretnete neko koji ima. Sve je izlečivo, mislim, danas naročito uz ovaj. Ok, pričat ćemo još o ovoj nelagodi, kako što nam ovo stoji ispred nas, da li vam je nelagoda, idemo na reklame. Ne, lepo je, roze je. Period suše, važan je oblik. Falusni, jel? Jeste, važan je. Ali taj falusni oblik ne mora biti baš penis. Pa ne mora, ali je zgodno da bude. Možda bude, ne mora da bude preveliki. Znate, u svakom slučaju dobra je ta unutrašnja masaža. Kako to mislite, ne mora biti preveliki? Ljudi obično, evo, to je jedna od tih čuvenih predrasuda, muškarci misle da će od njih veliki penis da napravi dobrog ljubavnika i da je ženama također potreban neki ogroman vibrator. To baš ne odgovara istini. To ne odgovara istini. Kad razgovarate sa ženama, one će vam iskreno reći da neke žene preferiraju veći, neki manji, ali u suštini svaki je dobro došao. Ja tu ne vidim... Samo jedan dodatak. Svaki je dobro došao, kako je god se to lepo rekla. Lep, to je istina. Tako da negde... Ali muškarci se takmiče u tome. Kao što mi zagledamo... Ja sam to stupno rekla i muškarac sa najvećim penisom na svetu, njemu on nije dovoljan. Ne ženama, nego... Ali šta ćete sa tim da radite? Ne znam da se šta. Da vam posla. Navijanje na kolac. A to gledaju. Ne, ali... To gledaju. Anatomija, fiziologija žena. 8 cm je duboka vagina. Ona ima prostor da se širi. Ali ja kažem da je to više u fantaziji. To je fantazam ženski, ako je već neka mašta, već veliko... Možemo odmah nešto da se razumemo. Evo, tu ima žena koliko hoće. Nije uopšte bitna dužina. Bitan je fi. Ali... Znači, ovo, izvinite... Mislim, kako da vam kažem sa ovim, ono što bi rekla da moja drugarica, ok, to je taj za piškenje, a gde je ovaj za ovo drugo? Znači, meni ovo je, nije ni stimulativno. Da, ovo god što si pokazala, dobro, to jeste problem i to se sad malo i rešava. Ili neki mikropenis. Ne znam šta misliš, ovo da je na mikropenis ili na... Ali u suštinski tu su bitni razni, da kažemo, pokret i položaj. To možda nismo pomenuli, ali valja uvek sve pomenuti. Znači mi, rekli smo, s obzirom da nam je tako veći deo te cevi naše, vaginalne, malo osetljiv. Tu nešto nema mnogo nervnih završetaka. Dakle, sam pokret koji će da ide, kako muškaci kažu, uvuci, izvuci, to nešto žene ne uzbuđuje. Zato je bitan taj kružni pokret. Pa kako igraju žene?
koji je to pokret za nas najvažniji? Pa sad da ne ustanem da vam po... U kolima, u osmici. Tako je. Dakle, to je to gibanje. Tako da u tom smislu, i kad je fi, kako vi to kažete, ovakav i onakav, sve se to da rešiti. Jeli, slažem se. Da dodam. Kažem. Mislim da uglavnom žene naravno dožive orgazam preko klitorisa. Tako to je u većini slučajeva, ali moguće da se doživi stimulacijom G-tačke. Se kaže vešt ljubavnik, ne kaže se obdaran. Ali to vešt. Da se desi u prirodi, da imamo u isto vrijeme i ovaj G-tačku stimulisanu i klitoris i da doživimo dvostruki orgazam, to je nemoguće. To je, verujte mi, moguće sa ovim uređajima. Zato što su tako anatomski napravljeni, da oni, ovaj deo unutra radi kao prsti, recimo taj neki veći, dobro, koji liči više na muški polni organ, dobro, a drugi, to su oni koji se zovu rebit vibratori zeki. Dobro. A drugi se naslanja na klitoris i on tako pulsira. Znači, te pulsacije su tako sitne i nežne. I to rukama isto sve žene radimo. Da, ali kako će, da, evo, da li je neka žena doživala u isto vrijeme orgazam G-tačke i, ovaj, i vaginalni i klitoralni orgazam u isto vrijeme? A je moguće to bez fantazije? Pa, ali pitam to je... Vas, ne, ja pitam vas, moguće, kao stručnjake. Da li je moguće, moguće bez fantazije da se doživi taj orgazam? Ja mislim da jeste, mislim da jeste, ali ako potrebno jeste, onda piše truda, mnogo. Onda bi žena mogla da se navikne na to. Kao muškarci kad se naviknu na brzo ispucavanje, ono, gledaju, op, niš čega katapultire. Dobro. I onda ja imam problem jer nisu pronikli u svoje uzbuđenje. Kako se, kako se održava uzbuđenje, kako se podstiče ta klima i tako dalje. Što znači, ne mogu da razumeju dublje... Što bi rekli, Đivojko, se tebe ovo često dešava. Da, tako da, iz te perspektive mislim da može da imaju kontraefekat za neke žene koje nisu, da kažemo, malo osvešćene. Jer ona stavi to, doživi stimulisan neki orgazam. I očekuje to i od seksualnog odnosa. Da. Jeste, ali žene to, zar ne rade to i samostalno? Dakle, žene obično masturbiraju sa dve ruke. Dakle, jedna ruka je na klitorisnoj regiji, jedna je negde unutra. Zavisi, pa ne... Mislim, kako... Josife, kako kad? Da. Ali... Nadam se da ste skuvali ručak, da ste se, da ste već jeli i tako dalje. Tako da kažem, znači, i bez ovih pomagala žene su to znale od uvek. Jesu, ali su pomagala fenomenalna zato što, kako bih rekla, ne moram baš mnogo da se trudim, skraći da vrijeme, da, brže ide. I kad nemam puno vremena, jer mi gori ručak. I deca li dobu i dolaziš kore. Tako je. Ne, pomagala su, meni su pomagala potpuno u redu, ali mislim da zbilja je najbolje kada imate muškarca funkcionalnog, koji, mislim, koji funkcioniše, vešt. I da ga imamo, a i da ga negujemo. Dobro, kako se neguje muškarac, Josife? Ja sam mislio da će goce. Ne, ne, pa to bolje. Mi imamo žensku predstavu o tome kako se neguje muškarac. Da. Kako se zapravo neguje muškarac? Pa ja mislim na sličan način kao i što mi trebamo vas da negujemo. Kako je to? Pa pažnjom, brigom, nekim razumevanjem, nekim, pa i seksim oblačenjem, zavođenjem i tako dalje. Žene nekako uđu, ono smo pričali prošle put, ulozi majke, nekako zaborave na tu neku seksualnost. Možda kao devojke su imale, kasnije malo izgube. Tako da, sve su to neke bitne stvari. Nama je bitna i ta ljubav, ali želimo da ženu vidimo i kao seksualni objekat, a i žene... Bravo ti ga, mili Josipe, nek si to rekao. Znači, devojke, redovno se depilirajte, mirišite, kupujte, ne morate kupujete one gaće što izgledaju kao, kupite i ta, šta, razlika u ceni neka drastična ako kupiš tanga gaće i ove. Znači, kupi neki seksi veš, češćino. Muškarcima je taj vizualni moment izuzetno važan. Tako. S druge strane, kako muškarci nas da neguju, goco? Pa eto tako, kao što smo pričali. Nema tu neke značajne razlike, ali rekli smo da su ta partnerska ponašanja u toku dana, to je ono što je jako važno i to zaboravljamo, a to je, nije samo veče, jel tako, trenutak kada ćemo dobiti pažnju na svoje... Najbolje po danu, ja da vam kažem, to uveče dok dočekamo. Znači i neka lepa reč i zagrlje i to... Milovanje. Tako je, pokazalo se da ti dodiri, taj... Znači, i da ugodite svom muškarcu. Zašto da ne? Tipa da mu nečemu pomognete. Da uradite nešto u toku dana što vaš partner voli. Ove moderne devojke sad kažu kao skuvati muškarcu ručak.
To više nije moderno. Zašto da ne? Znači, uraditi nešto što vaš partner voli, time na neki način pokazuje ti pažnju i ljubav i onda je to, da kažem, uzajamnost. Jer u odnosu u kome samo jedno dobije, to nije odnos. Slažem se, Gocu, potpuno ću pravo. Moj muž kaže, volim i ja da dobijem cveće. Jel stvarno? Poklanjaš mužu? Ne, ne poklanjam mu, ali... Šta si mužu od ovih zezalice poklonila, aj priznaj. Pa ima taj svoj F1S, kako se zove. Formula 1. Ljudi, je li vam bilo zabavno? Izvinite, ali ovi pokloni su za mene. Next time možete ih pronaći u nekim dobro opremljenim seksi šopovima. Hvala vam puno što ste bili danas sa nama.